Jedni od najvećih zagađivača životne sredine, time posledično i uzročnici klimatskih promjena, su izduvni gasovi motornih vozila. Cilj kampanje Evropske nedelje mobilnosti je posticanje gradova i opština širom Evrope da promovišu i uvedu mere održivog saobraćaja, odnosno alternative automobilskom prevozu. U Pirotu ima puno automobila na ulicama i da bismo možda trebali da svi povedemo računa o zdravlju svih nas i da više vozimo bicikl kao i da pešačimo. A ono što je najveći prioritet, to je bezbednost dece. Može da se osmisli dan sa biciklama ili dan pešaka ili dan slobodnih zona u okviru naših glavnih gradskih ulica, nešto slično. Znači, potrebno da bude što više ovakvih manifestacija, jer generalno mi kao, evo ja polazim od sebe, nemamo neku naviku vožnje bicikla, odlaska, da obučite odelo i sa biciklom odete na posao. U državama poput Švajcarske, Austrije, Nemačke postoji subvencije i za zaposlene u javnoj upravi i za zaposlene u privatnim preduzećima koji na posao dolaze biciklom. Tako da morali bi na tome da radimo svi zajedno i da svi utičemo na problem, jer 18.000 automobila na gradu 34.000 stanovnika je malo previše. Saobraćajno-školski centar u Pirotu je 3 decenije uspešno edukovao mališane o ponašanju u saobraćaju. Odlukom Ministarstva prosvete ukinuto je finansiranje ovog centra koji sada funkcioniše zahvaljujući pomoći lokalne samouprave. Rezultati rada Saobraćajno-školskog centra ogledaju se u činjenici da poslednjih 20 godina deca nisu stradala u saobraćaju. Koliko toliko pokušavamo da zadržimo trend rada sa decom na polju ove oblasti bezbednosti dece u saobraćaju, pogotovo imajući u vidu da saobraćajni centar više ne radi, što je prava šteta ne samo za decu osnovnoškolskog uzrasta, nego za sveukupnu bezbednost svih učesnika u saobraćaju u gradu. I jednim ovakvim prigodnim manifestacijama trudimo se da pobudimo pažnju javnosti. Ja bih apelovala Ministarstvu prosvete da ipak nađe način da finansira rad ovog centra. Mi smo kroz projekte uspeli da pomognemo rad volontera i da neki način održimo kontinuitet u radu i mislim da bi takvi centri trebali da postoje ne samo u Pirotu nego širom Srbije. Radi povećanja bezbednosti učesnika u saobraćaju potrebno je ulaganje u razvoj saobraćajne kulture i uređenje gradskog saobraćaja. Treba urediti tu i neka pravila kretanja u pešačkim zonama jer se zna da po zakonu pešačka zona pripada pešacima, a ne motornim vozilima. Prva faza uređenja biciklističkog kretanja, tu je postavljena saobraćajna signalizacija horizontalna i vertikalna, pre svega kako bi se ukazala veća pažnja biciklističkom saobraćaju, kako bi oni bili vidljivi. To nisu biciklističke staze onakve kakve bi trebale da budu, znači nezavisne od motornog saobraćaja. Ovo je samo jedan od načina da se krene sa tom pričom. U poslednje 2 do 3 godine se dosta radi na izgradnji biciklističkih staza, što utiče na povećanje bezbednosti biciklista, ali i ostalih učesnika u saobraćaju. Glavne ulice poput Knjaza Miloša još uvijek nisu rešene i to je stvarno kritično jer je dosta tesne su saobraćajne trake. Vozači motornih vozila često nemaju razumevanja da podele kolovoz. Akciju Dan bez automobila podržali su i najmlađi i najstariji sugrađani. Mališani iz preškolske ustanove Čika Jova Zmaj crtali su i pevali, osnovci su se takmičili na biciklističkom poligonu spretnosti, a organizovane su i druge sportsko-zabavne aktivnosti. Volim biciklu da vozim i deca treba da voze i svaka im čast što je ova manifestacija organizovana. Meni se baš dopalo što sam učestvovala i mislim da ovo treba češće da se organizuje. Najuspešnija na biciklističkom poligonu bila je Vanja Tošić. Sa 28 poena osvojila je novi bicikl. Spretnost su pokazali i Vukašin Radenković, Jovan Ćirić i Aleksandar Svetozarević. Njima su organizatori poklonili rukavice i kacige.